Gospodine Jalkoviću, nekako planiram da obično povremeno se vidimo, da podvučemo liniju, da malo govorimo o ne samo vašim aktivnostima u sindikatu, već i vašem pogledu na neke značajnije događaje, o radu Socijalno-ekonomskog saveta, o tome šta je trenutno aktualno kod vas, imate sednice i tako dalje. Počet ću od najtežeg, da tako kažem. Dosta pirotskih firmi propalo. Radnici su negde poverioci, negde stečeni upravnici vode i dalje igru. Nekako i ranije, a i sada, kad je bio vaš prethodnik, nekako bilo da smo te neke informacije u većini slučajeva dobijali kod vas u okružnom sindikatu. Ako krenemo redom od 1. maja pa nadalje, to je dosta dugo, ali ajde da izvučemo neke, da tako kažem, neuralgične, teže situacije. Kako je stanje u 1. maju? U bivšem 1. maju, odnosno kakva je situacija s radnicima, šta je sa nekim objektima, šta je od onoga što je kupljeno, šta je ostalo neprodato. Ne znam da li ste vi pravi čovjek i prava adresa, ali ću vas zamoliti da ono, sve što znate da kažete kao čovjek koji nije imun na događaje ovakvog tipa, jer sindikat štiti radnik. Tako je. Vi ste rekli da ćemo povremeno da se sastavimo ovde u vašu studiju, da ja dam neke informacije u vezi svega što znam i kao sindikalista i kao čovek. Ja sam uvek otvoren za sve medije i u gradu i u Srbiji. Svako ko želi da čuje moje mišljenje, da čuje pravu informaciju, može da me angažuje kao što to i činim u gradu. Tako je, rekli ste, mnoge firme su propale, one firme iz zlatnog doba socijalizma koje su bile perjanice kao što je 1. maj. Stečajni upravnici su dužni da na sajtu agencije za licenciranje stečajnih upravnika da kvartalno izveštavaju sve svoje poverioce, stečajne poverioce, to su i radnici, o stanju stečajne mase, o onome što se prodalo, koliko ima novca na računu, koliko je oročeno. To je znači obaveza svakog stečajnog upravnika da uvećava stečajnu masu. Da, to je teorija, a praksa šta kaže? U praksi to jedino ispunjava 1. maj i još jedna firma, ja mislim da je to ATP. Ostali nemaju na sajtu izveštaj, ja to stalno pratim, jer radnici pitaju i mene. Ja kažem ovako radnicima, svi radnici čije su firme u stečaju moraju da znaju ko je njihov predstavnik u odboru poverilaca. Odbor poverilaca u svakom stečajnom postupku broji 5 članova, od toga je jedan predstavnik radnika. U dosta slučajeva to je bivši sindikalista kome radnici veruju, on je sad u odboru poverilaca. Ili neko drugi koji nije se bavio sindikalnim radom, ali kome radnici veruju. Što se tiče 1. maja... U konkretnom slučaju... U kogu slučaju, kod 1. maja Nenad Jovanović. Da mu ne kažem, nadimak svi ga znaju, Kriška. Znači, Nenad Jovanović... Nenad Jovanović. Da, on je bio u vrhu sindikalne organizacije pored Zorana Živkovića u 1. maju i on je tu. E sad, oni treba, i u ostale firme, meni nije ni obaveza da znam, ja i ne znam u ostalim firmama koje u odbor ima poverilaca, to kada je skupština poverilaca, tad se bira odbor i treba da se zna ko je predstavnik radnika. Zašto? Zato što je stečajni upravnik, pored toga što treba na sajtu da se pojavljuje, on treba da izveštava odbor poverilaca o svemu ovome što smo pričali. Šta se prodalo, šta se nije prodalo, koliko ima para, ali radnici ne znaju. Jednostavno, ja kad ih pitam ko je u vašem odboru, Izvinite, Nenad Jovanović još uvek aktuelni predstavnik radnika u odboru? Tako je, on je aktuelni predstavnik, ali koliko sam čuo, on je trenutno zaposlen u Beogradu, našao neki posao. Dobro, znači on nema kontakt s radnicima, a pitanje je da li ima kontakt i u odboru? Pa, sigurno ima kontakta sa odborom, pošto on je... Jeste vi čujete sa njim? Ne.
Ne, ja i nije moja veza, se čujem sa njim. Dobro, ali evo, lično vas interesuje. Ja se čuo sa Veronikom u nekoliko navrata, pričao sam to na prošlom gostovanju, čak smo se i sastali i ja sam dobio informaciju da se radi na nacrtu za glavnu deobu ovih sredstava koja postoje. Kvartalni izveštaj, poslednji koji je objavljen za 1. maj je za period januar-mart. Očekuje svakog trenutka da se pojavi april-jun i gledajući taj kvartalni izveštaj video sam da pare koje su bile na oročenju, novac koji je bio na oročenju, nije više oročen, nego je prikazan kao stanje na računu. Znači, stanje na računu, tako da mislim da već se sprema nešto da se deli. Ali, pošto su... Se zna cifra koliko je? Pozna se, bilo je 113 miliona oročeno, sada je nekih 92 miliona na računu, mislim da je nešto isplaćivano ovim založnim poveriocima, odnosno ovim koji su stavili hipoteku. Znači, koji su isplatni red radnici? Radnici su u trećem isplatnom redu zato što se prvo namiruju hipoteke. Ovde u Pirotu još uvek nije... Hoće li da ima para za radnike? To je diskutabilno, jako diskutabilno. To je ključno pitanje i evo, pomenuli ste Veroniku Barać. Da. Do nje je teško stići kao do, ajde, da ne kažem, do ove gore, do Trumpa, evo on mi pao na pamet. Pa ja sam došao, znači, do nje, prvo je malo bila rezervisana, posle toga smo jako, jako prijateljski porazgovarali, ona je bila i gost ovde u Pirotu, dolazila zbog neke imovine 1. maja i svratila i do sindikata, to je bilo pre godinu dana. I kažem, ono što je sad bitno, svi oni objekti koji se nalaze u bivšim jugoslovenskim republikama, pogotovo u Hrvatskoj, ne mogu da se prodaju, to najverovatnije ostaće jedno... To će propasti. Veliko pitanje, propašće. Ima li procenu ta vrednost? Pa i više tih prodavnica, to je u Zagrebu, Vinkovci i tako dalje, Vukovar, ali možda to da se rešava na međudržavnom nivou. Upravo to sam tako pitao. Kada se vrši neka, da kažem, razmena tih... Pa znam kako su robne kuće bile u Sarajevu, pa u Ljubljani, pa znam gde je sve Dragan otvarao. Da, to stečajni upravnik ne može da reši i, kažem, u Pirotu je ostao hotel stadion kao neprodat. Ja mislim da je to zainteresovana gradska uprava, da će to tako da se reši, ali na hotel stadion pravo naplate ima poreska uprava. To su neplaćeni neki porezi doprinosi i ako država poveže radni staž radnicima i uplati te poreze i doprinose, onda će od tih para ostati radnicima. Ako ne, onda će to... A ko brine, ko ima ključe od hotela stadija? Pa ne bi znao. To ne bi znao. Znate da su slomljena grdna stakla tamo i da ulazi unutra ko kako hoće? Pa to je, nažalost, slučaj u svim tim objektima koji su ostali iz tog nekog perioda. Mi imamo isto problem sa našim povereništvom u Beloj Palanci, gde je sve to polomljeno, gde je dokumentacija razbacana, čak je nešto i ispaljivano, tu ulaze. Prima ima u Babušnici, prima ima u Beloj Palanci, ima i u Mitrovici. Da. Da, ostalo je još vrlo malo neprodatih objekata i to u gradovima zapadne Srbije. A ove prodavnice po Srbiji? Te prodavnice u Srbiji su 90% prodate i, kažem, novac je, koliko su uzete pare, novac je na račun. Znači, radi se, ako se sve to skupi, bilo je nekih 120 do 130 miliona. Sad je to spalo ispod 100, koliko vidim iz izvešta, jer je isplaćivala stečajna upravnica nekim založnim poverenicima. Kakva je uloga advokata? Radnici su ih uzeli da ih zastupaju, pretpostavljam. I oni imaju tu svoj lavovski deo, ali kad god ih sretnem, uvijek je to onako. Pa ovako, advokati su prodavali prodavnice pre otvaranja stečaja. Stečaj je otvoren sredinom 2015. Pre 2015. godine radnici su imali svoja utvrđena potraživanja, sudsko utvrđena potraživanja, i onda su prodavnice prodavane posredstvom advokata, advokatskih kancelarija koji su ih zastupali. Tvrdnja advokata je da su radnici već do otvaranja stečaja naplatili 85% svojih potraživanja. To citiram advokate sa kojima sam razgovarao. Proda se prodavnica, onda je u pet navrata je radnicima su deljena ta sredstva.
U trenutku otvaranja stečaja nema više te prodaje, nego sve to radi stečajni upravnik. Po tvrdnjama advokata, radnicima ostalo još 15% potraženja da se naplati. A ovaj deo 1. maja što su kupili naši ljudi, Piroćanci, da? Te pare su isto otišle u masu. Te pare su otišle u Beogradsku banku. Beogradska banka u stečaju je imala prvenstvo naplate, znači kada je hipoteka i Matex mašine od kojih su kupovane ove šivaće. A Beogradska banka ne postoji više? Evo, ona postoji, Beogradska banka u stečaju. Ona je sad firma Beogradska banka u stečaju. Da, da. I mi prvo maju duguju neke firme koje su u stečaju. Kad pogledate onaj izveštaj, tačno se vidi da i prvo maju neka firma u stečaju duguje prvo maju u stečaju. Tako, znači, to je zakon. Prebijaće se. Prebijanje dugo. Tako, ima i to, ima izveštaj. Dobro. Jako interesantan izveštaj. Bilo što vi to otvorite polako da zakačite na sajt. Ok, hoću obavezno, to ćemo van razgovora. Šta možete mi kažete o ATP-u? ATP je isto status quo. Ne znam dok li su stigli sa time, ali stečajni postupak je u toku. Stečajnim upravnicam čak možda i odgovara da se stečaj... A ko je stečajni upravnik? Stečajno mislim da je Goran Paunović, nemojte da me držite za reč. A Goran Paunović, da, nemojte naš. Da me držite za reč, nemojte mi naš. Ali Ima li tu dugovanja prema radnicima? Pa ima svakako, radnici su tužili. Evo ja znam iz prve ruke, moj brat koji je radio kao autoličar i on isto ima potraživanja, ali nije naplatio još uvijek ništa. Znači... Neću za sva da vas pitam. Pitat ću vas za Progres, šta znate o tome? Progresu ne znam ništa, nažalost. Ne znam ništa o Progresu. Jednostavno, to je firma o kojoj više niko ništa ne govori. Ko je stečajni upravnik? I to ne znam. Znači, ona zgrada tamo započeta kod stadiona stoji. Ovaj stadion? Pa ovako, ova zgrada je menjala više vlasnika. To je menjala više vlasnika, tu je bio... Ovo na drugom spratu što je stalo treće. Neka privatna, mislim, dosta ona izrasla u visinu, tu sad gdje se grade one zgrade moderne, i to tako propada. Mislim da to nije više vlasništvo Progresa, nego da je to kupio neko od privatnika koji je isto otišao u stečaj. A mogu da kažem isto za Stolar. Stolar je završen stečaj u Stolaru, ali vidite, Stolar je pre nedelju dana progutao ga je požar. Unimetal. Dobro, deo Stolara. Unimetal je to kupio i stečajni upravnik je pokrenuo tu glavnu deobu. Da li su radnici naplatili, mislim da jesu, to je završeno. Završena je AH Mura i one sve firme koje su pre toga otišle u stečaj. Dobro, o drugim firmama ćemo drugi put. Reci mi koje su onako najznačajnije sad aktivnosti sindikata, ta borba sindikata je, čas i ima malo naglašenije, čas se izgubi, sve zavisi u kojim oblastima. Vi ste više okrenuti ajde tako kažem, gumarstvu, ima problema i u zdravstvu, ima problema i u prosveti, ima problema svud. Ne znam gde imate sindikate, gde nemate, ali generalna neka ocena. Evo ovako, najjači sindikati trenutno u Srbiji po broju je naš samostalni, onda nezavisnost, ASNS, sindikat Sloga, sindikat industrijskih radnika. Mi u Pirotu smo izgubili dosta tih sindikalnih organizacija zato što su firme ugašene. U novim firmama koje se formiraju u gradu, to su uglavnom ove firme za izradu konfekcije, tu jednostavno radnici ili nisu motivisani ili se boje poslodavca i ne osnivaju sindikalne organizacije. To znači, to ne znači da moraju da budu iz samostalnog sindikata, mogu da budu... Jel su povezani uopšte sindikalno negde? Ne. Nezavisno, sastavno su... Osim u Peksimu. Peksim, oni su naši. Imaju predsednicu sindikata. Peksim, to je preduzeće za proizvodnju plastičnih cijeva. Dobro, imate Tigar, jedan, drugi. Tigar i jedan drugi, to je ostalo, znači to su sindikalne organizacije. Ne, vidim po radničkim sportskim igrama. Iz perioda, znači i socijalizma i komunizma, nastavljen je taj sindikalni rad i u Tigru AD i u Tigar Tiresu. Imamo u javnim preduzećima, to su Vodovod, Komunalac, Toplana, Vrtiću imamo i imamo u Vi ste i na okrugu, od okružnih. Tako je, igrom slučaja, pošto je industrija u
tim pratećim opštinama oko Pirota, Bela Palanka, Babušnica, Dimitrovgrad, Titovce u katastrofalnom stanju. Onda je izvršena reorganizacija pre 12 godina, pa su ta veća koja su tamo bila svedena na status povereništva, imaju svoje povernike i priključeni su nama u Pirotu. Juče smo imali sednicu i najveći deo je razmatrano stanje i u Babušnici, i u Palanci, i u Dimitrovgradu. I imali smo još neke teme naše sindikalne ovde u gradu. I kažem da je tamo situacija katastrofalna, a imovina sindikata, u Babušnici nemaju nikakvu imovinu, a u Dimitrovgradu i Palanci je nešto kupovano od nekadašnjeg Saveza komunista Srbije. I taj status treba se reši, ali... Faktički, vi nemate sindikate u ove tri, ili imate nekoga? Imamo poverenika, ali nemamo... Ne, imate li članstva? Imaju članstva, ali u javnim preduzećima i školama. Znači, nemamo ona preduzeća za proizvodnje. Pitam je zbog toga što se vi, što radite, što živite, da tako kažem, od članarine. Je li tako? Pa da, znači... Ima li para da se izdržavate? Mi radimo, znači, članstvo, pa tu smo negde na ivici, na pozitivnoj nuli ovde u gradu, ali u porodištima je stanje jako loše. Ali svako ima svoj račun. Znači, ne mešamo svoje račune. Poverenici, jel imaju prostorije, platu? Poverenici u Beloj Palanci imaju prostorije, ali su one, kažem, ruinirane. Tako da, poverenik je i predsednik sindikalne organizacije u školi Ljupče Španac, pa on tamo koristi prostorije. U Dimitrovgradu imamo naše prostorije, a u Beloj Palanci čovjek iz komunalca, u Babušnici, u komunalac Babušnica, on i prostorije koristi isto u svom preduzeću, javno. To je tako. Mi u Pirotu imamo ove naše prostorije koje su knjižene na sindikat i koje je sindikat svojevremeno kupio od opštine. To su vaše vlasništvo? Naše vlasništvo, znači isključivo Saveza sindikata opštine Pirot. To je nekada trebao da bude Radio Pirot, vi kao novinar možda ste znali. Da, sveću se. Trebao da bude Radio Pirot. Da? E, to je, pošto Radio Pirot nije uzeo tu lokaciju, kupio ga je sindikat i to su naše prostorije. Tako da smo i retki u Srbiji koji imamo svoju imovinu. Da. Dobro, druge neke aktivnosti vaše trenutno? Pa ovako, pripremamo sednicu Socijalno-ekonomskog saveta u početkom oktobra. To je sledeća moja tema, ajde o tom. Evo ako, Socijalno-ekonomski savet grada Pirota, mi smo krenuli malo žešće od nove godine. Formirali smo u decembru 2018. U Srbiji ima samo 23 lokalna saveta. Od toga polovina ne radi, samo je forme radi formirano da bi se zadovoljio neka klauzula, ultimatum Evropske unije oko prijema, da mora da postoje socijalno-ekonomski saveti. A većina socijalnog saveta je u Vojvodini. Evo, cela zapadna Srbija nema svoje savete. Nema Šabac, nema Kraljevo, nema Čačak, nema Požega, nema Novi Pazar. Kragujevac ima, a južno od Pirota nema niko, nema Leskovac, nema Vranje. U istočnoj Srbiji ima Knjaževac i Sokobanja, ali nemaju Zaječar i Bor. Niš ima, ali taj socijalni savet 10 godina postoji samo na papiru. Znači, nema ga. Imali smo mi savjetovanje za sekretare socijalno-ekonomskih saveta u junu mesecu i onda je naša sekretarica bila na tom savjetovanju, seminaru i pohvaljeni smo da smo aktivni i te informacije smo dobili od tuda. Zadatak socijalno-ekonomskih saveta na lokalu. E, to sam htio da vas pitam. Da li imate autoritet, da li imate težinu odluke da nešto presečete, da odlučite ili samo možete dajete stavove svoje? Pa, vi ste već odgovorili. Pa ne, ja znam šta imate, ali hoću vi da mi kažete. Znači, samo ima što kaže savet. Tu se savjetujemo sindikati, predstavnici gradske uprave i predstavnici poslodavaca. Mi imamo pravo da damo mišljenje, da pokrenemo inicijativu i tu se naš se završava. Nakon toga, nadležne službe kojima pošaljamo tu inicijativu i da li će to biti lokalna samouprava, šaljamo Republičkom savjetu i Republički savjet to prosleđuje resornim ministarstvima. Znači, ako se to tiče ministarstva rada, onda se... Razumem, da. Ako se tiče ministarstva savjeta... Dobro, šta izdvajate kao nešto značilo što je savjet udario turnamur, da tako kažem? Pa evo, ono ja sam pričao prošli put. Dobro, da ponovimo, neko čuo. Rešili smo ono za one prvomajce koji su
otišli po socijalnom programu, državnom socijalnom programu, to je čuvena opcija 5, kada je njima naprečac to u oktobru prošle godine neko ukinuo, oni su došli i kod vas i kod mene, prvo kod mene pa kod vas, pa smo onda mi krenuli u tu priču i eto, izdejstvovali smo u zadnjem onom izmjeni zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju, uneto je da više niko ne može da im uskrati da primaju penziju kakva treba da bude u punom iznosu. Da, sećam se, bili su ovde, da. I ima ga u službenom glasniku izašlo, ta naša ministarska Darija Kisić Tepavčević, i čak je dala i više od toga, pa se pojavljuje to i opcija 2. E sad, naši u Pirotu, ljudi, dobro, nisu informisani, dolazili su kod mene u sindikat i pitaju šta je sa nama, da li ja, pošto sam otišao 2 godine, kaže, na tržište iz Tigrade, iz Tigar Tajersa, da li ja imam pravo da primam punu penziju po tom zakonu. Međutim, ne. Samo koji su otišli 2013. i 2014. Da, da, to postavljenije, da. Po državnom onom programu, državni program, tu je Zastava, tu je kablovi iz Jagodine, tu je Prva petoletka Trstenik, tu su i vojna industrija Krušik Valjevo, ali i Prvomajci su to iskoristili. Znači, neko je to pažljivo pratio i onda ti radnici koji su ispravljali. Kako se finansira socijalno-ekonomski savjet? Socijalno-ekonomski savjet se finansira iz budžeta grada, imamo neku klauzulu da može neko da nam da donacije, ali to jeste imali neki još stav, neki predlog, neki republičkom? Kako ste reagovali kada je pitao i minimalna cena rada? E, to je pravo pitanje. Znači, mi smo u julu... Znam po nešto. Početkom jula mi smo imali sednicu socijalnog savjeta gde je sindikat zatražio, znači mi smo pokrenuli da se razmatra pitanje životnog standarda u trenutku kada su sve cene životnih namirnica krenule uzlaznom putanjom, i onda razmatralo se, evo, imamo najsvežiji izveštaj, od pre 2 dana 4,3% rast potrošačkih cena do sada. A to je 2,5 puta više nego za celo... Krenula je inflacija. Inflacija je krenula i mi smo poslali inicijativu Socijalno-ekonomskog savjeta Republike da kada krenu pregovori 15. avgusta, da se uzme u obzir sve ovo i da se minimalna zarada za 22. približi maksimalno koliko može potrošač, minimalnoj potrošačkoj korpi, a sa tendencijom da bude ona izjednačena. Jer potrošačka korpa raste. Sa ovim poskupljanjima, ona više nije 39.500, ja mislim da je već prešla 40, a evo, isto sam kritikovao... Dobro, je vama jasno kako mi, mali preduzetnici, živimo i da li možemo da platimo? Minimalac? Da. Ne, minimalac, ajde, ali kako su naše platežne moći? Pustite vi Tajers i ne znam ko je drugi. E ovako, bile je tu rasprave, znači, poslodavci su tada rekli, ajde mi da budemo oprezni, jer postoji mnogo poslodavaca koji ne mogu da isplate veći minimalac. E sad, poslodavci kao poslodavci na pregovorima uvek traže neke subvencije države, odnosno neke pogodnosti. Naravno. Da se... A što ne radite na tome, malo vi sindikati? Evo, porezi. Da naštitite. E, ali ja imam sad jednu drugu priču. Ajde. Ako vama lepo država, izaći će u susret i podići će taj neoporezni deo, sad je podignuo na 19.300, recimo da ga podignuo na 29, 25. Te pare mora negde se nadomesta. Kako? Akcizama. Čim porastu akcize za benzin, porastu akcize za ovo ono, znači to je jedno vrzino kolo, onda opet bi je ono krajnji potrošač po džepu, treba skuplje da plati benzin, da bi se nadomestilo ono što... Što ne tražite se spusti PDV? Ma... Dobro. Evo šta me još interesuje, ovo malo časkamo. Interesuje me na koji način štitite, recimo nama, stežu pregovori. Evo, bit ću konkretan. U slobodnoj zoni rade neke firme koje i plaćaju i ne plaćaju. Daju zaradu ili ne daju zaradu. Ima još firmi gde se radnici žale, daju zaradu ili ne daju zaradu. Kome da se žale? Evo, ja sam preduzetnik, ovi moji primaju, platu takvu kakvu primaju. Ali ima recimo medija gde primaju, ne primaju, primaju, ne primaju, neki primaju po 2000, bacaju im i tako dalje, u nekim drugim imaju. Ko štiti te radnike? Sad ja kao vlasnik pitam ko štiti radnike, odnosno kao novinar koji želi uvek da štiti radnike. A ko će da ih štiti u slobodnoj zoni kad nisu sindikalno organizovani? Znači, ako bi se ja pojavio tamo... Dobro, a socijalno-ekonomski savjet šta? Socijalno-ekonomski savjet može samo da pokrene to pitanje i
da uputi recimo upravi grada ili nekome. Kada oni su sindikalno organizovani? Ako se ja pojavim... Dobro, šta je vaš predlog? Ljudi, radnici u firmama, dođite kod mene, razgovarajte, sindikalno se organizujte i mi ćemo onda da vas, odnosno sindikat tamo će da vas štiti. Ne more oni da dođu u samostalni sindikat. Ma dobro, idite u nezavisnost. Ili kod mene, nezavisnost, ovaj, ali neka dođu kod mene. Ali mora da dođu sa konkretnim predlogom. Marko Petrović je predložen da bude predsednik sindikalne organizacije. Pa dobro, mora da naprave skup, vi znate kako to radi. Da. Dajte im savete. Da, i se skup. Znači, ne mogu ja sad ali mora, niko neće da me pusti. Treba da im date savete kako da se organizuje. Oni dolaze kod mene, ja ih pitam zašto niste sindikalno organizovani. Pa bojimo se. Jer oni nas zovu, mi objavimo firma DDD, nažalost preminio je jedan od vlasnika firme tamo u slobodnoj zoni, bio u Sarlahu ranije, sećate se, o preminulima sve najbolje, ali hoću da vam primer, ljudi se žele, ne primaju platu, kasne plate. Moraju da se sindikalizuju, oni dođu kod mene i žele se, bilo je tu svaga, ima tu i nešto što se gra, znači se kriminalom. Kažem, idite u inspekciju, ne smemo da idemo u inspekciju, ajde sindikat da se organizujete. Pa ne smemo ni to. Pa onda, kako ja da vam pomogu? Mene neće ni da primi vlasnik firme gde ja nemam sindikalnu organizaciju. Ja mogu da odem svuda gde imam. Ima pravo da vas ne primi. I neće da me primiš, pita ko ste vi, kad nemate sindikat. Znači, radnici moraju da se bore, a ne da čekaju da neko drugi za njih nešto radi. Znači, moraju da se organizuju, jer pravo, ustavno pravo je da je sindikalno organizovanje po slobodnoj volji i da niko ne sme da trpi nikakve posljedice za svoj sindikalni rad. Ajde jedno popularno pitanje. Jeste vi organizovani u sportu, gde ima profesionalizma? U sportu? Da. A sportski centar nije, nema sindikalne organizacije. Sportski centar... Ne mislim na sportski centar. Onaj Poledica, fudbaler, je gore, ja mislim, nezavisno sindikat ili ne znam kako zove, neki strukovni sindikat fudbalera. Da. Pitam zbog toga što i u tim klubovima našim se kasni, kome da se žale sportisti gde im se kasne plate? To stvarno ne bih znao da vam kažem. Dobro, nek se čuje i to pitanje. Nek se sindikalno povežu. Jel imaju pravo da se sindikalno povežu? Imaju pravo, znači svi da se osnovaju sindikalnu organizaciju u bilo koje centrale. Čak ne moraju da budu članovi nijedne centrale. Možda bude to poseban sindikat, kako se to popularno kaže, kućni sindikat. Ali da imaju nešto, znači samo grupa ljudi može da se izbori za svoje pravo. Pojedinac nikako. Znači mora da se sindikalno organizuju svuda. Evo, kažem, u našem sportskom centru bilo je problema i to smo poslali socijalno-ekonomskom savetu, da su im plate veoma male. Jeste, plate su im. Tamo su koeficijenti nekakvih gde ugrađeni. I šta su uradili? Regres, i mi smo poslali, dobili smo informaciju, prosleđeno je nadležnom ministarstvu i sad čekamo odgovor. Oni će da ga reći. Odgovor iz Beograda, ali mi smo to radili. Evo vam ruka. Hvala lepo. Hvala i vam. Za mesec dana ćemo se ponovo videti da nastavimo ovu priču. Uvek kad imate moj broj. Svaka čast. Pozovite me pa ću. Hvala lepo. Hvala i vam.